Pa ja moram priznati, ne znam da li ovaj mikrofon je okej ili nije, da sam očekivala puno više ljudi. Staje 1000 ljudi za mene. I tako? A i Subotica? Je li Subotica? Subotica je puno veća od ovih. Dakle, puno ih je više ostalo doma nego ovdje. Kako vi tumačite taj ne interes za mene? Doma, ja ću biti oduševljena. A i oni. I tako da smeta. Ajde, rekao si da si prvi puta u Subotici. Ljudi govore lijepo čuti o svom gradu, pa ajde, što si, kako si stojno? Pa Subotica je, koliko sam ja uspio vidjeti, jedan odvratan ružni grad, u kome se jede odvratan kesten pire. Ja živim u jednoj odvratnoj velikoj vili, i presretna sam što sam u tako ružnom gradu. Te vile, te kuće, te prodavačice koje su me prepoznale u prodavnici, ja ne znam da li razumijete izraz stele i padele. Moja velika slabost su ronci, a najviše na svijetu mrzim kuhanje. I ja sam u jednom prodavnici otkrila masu crvenih i plavih lonaca iz neke vaše ove metal, sutra ću poharat metal. I ja govorim, gospođi, sad neću ništa kupit, samo ću gledat metal, ona govori, nema problema. Gledajte, vi ste borac za ženska prava, prema tome gledajte. A ja vam što to znači, da sam borac za muška prava, da bi morala pedu kupit, to je bilo ovako malo. Dakle, metal me oduševio, zgrada su me oduševile. Jedna gospođa, tu dignite se, gospođa, da ne ispadne da ja lažem, ajde, dignite se. Ta gospođa je slavila, trebala slaviti rođendan, ali sam nje, ja mislim da se neće biti toliko, nego da će biti onaj muž jedini, nagovorila da otkaže rođendan i dođe ovamo, pa hvala gospođa. Nisam te zadrana htio predstavljati nešto oko posebno, ti smoviš kao najkontroverznija hrvatska spisateljica i kritičarka. Zašto si ti najkontroverznija? Ti meni prevedi šta je to to naj, pa onda ovo drugo. Naj, ne znam, evo, nisi čuo da ti tako. Ne. Ja jesam. Ja znam da sam ja jedna ugodna, fina, draga ženica koja ima muža, dakle vjenčana sam, nisam provetina. Koja ima djecu, dakle normalna sam i još imam i unučicu. Dakle, šta je tu kontroverzno? Šta je tu? Ima tu neka kurvetina, pa da vidim. Evo, mi one nisu kontroverzni. Sve smo djevice. Najveći skup djevica u Srbiji. Ja baš moje knjige ne čitam, ali šta to znači, evo šta mene smeta kod voditelja. Evo, vi gospođo ili ti Vedrana, jako bi mogu biti unuk, ali mi smo kao na ti, umjesto da mi govorite vi. Dakle, ti mnogo psuješ u knjigama. Šta to, a sad ću ja tebe nešto pitati. Šta to znači psovat? Koje to ja riječi u svojim knjigama upotrebljavam prečesto? Prečesto ne znam, ali često recimo mislim da mislim na ono kurac, pička, sisa, džokica i tako. Ti misliš da je džokica psovka? Ja to ne mislim, ali mislim ljudi kada gospođa od 60 godina to napiše da je to kontroverzno. A to što ti imaš malo džokicu, to je normalno. Meni je kurac i pička, to su mi spolni organi, džokica mi je ime od milja za ono što ti navodno imaš, još ti ne nešto spomenuo, kontroverzno. Da psuješ, kažu, i
Znači, to još previše kritiziraš. Da li se ja tebe postavio u kurac? Ne. E, onda će... Bojim da bi mogla. Budi bez briga. Ja volim bebe. I kažu još da si kontroverzan, stvari ne znam, ja te postavio. Ako ne znaš, šta znaš, na koga vrga ti tu radiš? Pa znaš, ja ne znam, kad neki ljudi kažu, se ti pripremio za ove ljude. Oni od tebe očekuju jednu ozbiljnost i da neko pa vrano znaš. Pa znate vi, neko kaže, pa ja ne znam, pa džopica, pa... Ja ne želim... Ja ću tebe zvat džopica. Ajde, ili džopo. Džokane, džokane. Ajmo džokane. Hrabro. Mislim da još to... Opet ja, evo tako počnem. Da, opet ti nešto misliš? Da, zato što... Pišite o, pišite o položaju žena u braku, u brakovima, u obitelji i to nam je onako nekonvencionalno. Možda zbog toga. A što ti znaš o braku? Dakle, ja nemam pojma, sva sreća nemam pojma. Da, ne, to, dakle, jedan, to se meni često dešava kad tako okolo idem i zato ne volim ići odpovedan. Totalno nekvalificirani čovjek mene pita šta ja mislim o braku i on misli da ja krivo mislim o braku. Brak je legalizirana doživotna robija sa ženom. To je brak. I ja to mislim, a vi gospođi, šta mislite vi o braku? Šta vi mislite o braku? Ne mislim da je robija sa ženom doživotna. No, a da, ima i rastava. Da, naravno. Dakle, može i umre. Većina supruga živi, bar koliko ja znam, jako dugo. Evo, gospodine, koliko vi živite? Koliko vi živite? Da. Nekoliko ja volim. Koliko živim? Koliko dugo? Ne bih za javnost. Aha. Ali oko 30 godina. Prvih ili 32. godina? Između. A ovo vam je žena, ova ljepotica? Nije. No. A što vas to znači? Pa mislim da mi u redu da je žena doma, a vi uz ovakav komad cijenite. Moja sreća da nisam oženjen. A niste oženjen? Znači, niko vam ne broji dane, svaka čast, dajte blago vam. Evo, neoženjen muškarac je sredan muškarac, bar kako ja vidim. I neudana žena je sretna žena. Samo neudana žena može biti sretna žena. I tako. I tako, ali ne smijemo reći. Evo, ja svoga muža volim sreće, ne mora, pa... Ovako, okej, znači, vi Vedrana, ali ipak mi ste kontroverzni. Opet, nemojte mi staro isto pitanje postavljati. Ajmo mi na seks, na starost, na mladost, to smo apsolvirali. Dakle, ja nisam nešto kontro, a emojim smo popirali.